Ivane, evo, novu traku si dobio. Gumu sam ti zamijenio. Gledaj na koju stranu i kako se mota. Naša zvijezda, sjajno, naš kralj Matijaš mota. Džaba to motaš, ništa se s tim ne može. Motam, čupam. Motam, čupam, motam, čupam. Motat ne znaš, čupaš slabo. Da. Čupanje. Moraš ju nategnuti. Da, moraš ju nategnuti. Svaku traku moraš nategnuti. Nama su svi na brodi. Svi su nama na brodi. Šučku traku. Sam snova su isto svi na brodu. Je, ali su po gradu. Kako je problem? Da je ona isto kaže singlostima, ona je meni govorila da je rekla, a sad ili rekla ne. Sad radi na tome. Low battery. Dobro, ne ali. Close. Je li stalo? Nije, snima dalje. Da imaš glavu od Matije. Evo, a ovo ti je sad tučno. Ma da, spremit ću ja check-in. Ali daj, molim te, Dini, znam da imaš kare. Kare? Da. A bolje će ti nož doći, što tiš kare. Znaš ti nemaš masno? Imaš možda izolirku crnu. Ja sam gost. Ja sam gost. Ja sam isto gost. Ne, mi je zekla, pomanjite. Ne, mi imam izolirku crnu, ali imam masno. Idem negdje tu grupsu. Dobro, možda neće ni trebati. Čumo, 2 minute motanja trake. Da, i toliko treba da je namotaš. Treba nož, ne? Kažem? Ne treba. Čumo samo... Dobro, dosta, možeš prekinuti.